Znači, ajde ja za početak, pošto volite story time-ove, mogu bih da ispričam jedan story time koji se desio nedavno. Mislim, nedavno, nije se desio nedavno, desio se davno, ali sam ga čuo nedavno od moje keve. I sad, bio sam, uh, bio sam kod mojih, otišao sam za uskrs. I iskreno, kod mojih samo ono jednom nedeljno, tako da uvek se ispričamo, a sad je bilo nešto posebno, ono, baš smo otišli kao, bilo je dobra bleja, i ovaj, otišao sam čisto da zablejim, da vidim malo kako su moji, šta rade mačke, i tada, ako ste me pratite na Instagramu, videli ste story, ja sam okočio s mačkom i ono, čuvar kuća. Kjeva je nešto bila dobro raspoložena, moja keva, i bilo je u fazonu kao, krenula da mi priča istoriju moje porodice i šta se sve dešavalo s njene strane, znači logično s strane. E sad, žao mi je što nemam da vam kažem tu sliku, nisam poneo sliku moje prababe, znači ispričala mi je priču, uh, ispričala mi je bukvalno moje moje porodično stablo sa mamine strane, znači s mamine strane, por uh, s Kevine strane porodica mi se preziva Đakić, to je od moje mame devojačko prezime. Međutim, čekajte uh, da vidim da li mogu da vam crtam. Uh, moje drveno stablo ide ovako. Znači imamo s mamine strane, imam prababu i pradedu ne, mnogo je teško objasniti ovo. Znači, aj ja sad ću ovako da vam objasnim, nema veze. Inače, priča jeste malo heavy, tako da ona baš je čudno, iskreno, ja dosta stvari koje sam saznao tad kad sam pričao s mamom nisam znao o mojoj porodici, iskreno. I ono, baš sam se frapirao kad mi je Kjeva pričala, iskreno da vam kažem. Ovo je moja mama, okej, okay. moja mama, e sad, ona ima, moja mama ima babu i dedu, jel' tako? Moja mama ima, valjda dobro crtam, ja mislim da dobro crtam, da. Baba, I deda, ded. Na, deda, aj da ne bude da je mrtav. Pošto, mislim, jeste mrtav, ali ne veze. Ali već sam pre, pretero ono, ali okej. Okay. E sad, moja baba ima mamu i tatu. I deda ima mamu i tatu, ali tako. Okej, okay. deda, mama, tata. Na, napisat ćemo samo uh, t, t i m, da znate. Okej, okay. tata, mama. Nema dve dve mame ili dve tate, to je dobro, ali tako. Uh, Sklonit ću sebe ovdje, da bi videli i ovdje. E. Eh. Ok, sad. Pajste ovo. Znači, sad kreće zanimljiv deo. Znači, to je sve s moje mamine strane. Uh, I sad kreće zanimljiv deo. Gledajte sad ovo. Znači, šta se desilo? Šta mi je pričala keva? Ovo je stvarno zanimljiva priča. Ja stvarno ovo nisam znao. Uh, sa babine strane, znači, ok, moja baba je imala mamu i tatu. Znači, to su moji, uh, da bi vam bilo lakše, stavit ćemo pra, prababa i pradeda. Znači, moja baba je imala mamu i tatu. To su moji prababa i pradeda, ok? E sad, pazite ovo. Ova je interesantna priča. Moj deda je isto imao mamu i tatu, logično. Moju prababu samo s druge strane i pradedu. Uh, I sad, ko je fora? Znači, ja sam sa dedine strane, moj deda, s ma, s, moj deda s mamine strane, malo je konfuzno, ali nadam se da me pratite. Moj deda sa mamine strane, znači ovaj, je izgubio oba roditelja jako mlad. Ok, zato stavljamo x-eve. To su moji prababa i pradeda. I sad pazite ovu random priču. Znači, ja sam pitao Kevu kao šta se desilo, jer sećam se kao kad sam bio mali, uvek kad sam dolazio kod mojih bake i deke u Niš, znači, deka mi uvek pričao, to se sećam, joj, krene da plače, ono, meni baš se srce cepalo, ono, imao sam fazno 4-6 godina, ni ne sećam se tačno koliko, i on mi stalno pričao kako mu je bilo teško da odrasta bez roditelja i kao, realno, to je baš heavy shit, ono, realno nije lako, razumeš? I ja sam pitao Kevu, sad kad sam bio na uskrsu, bukvalno sad, koliko je bilo pre uskrsu, ja mislim, pre četiri dana smo pričali, ja, ali sam zaborio da vam pričam mnogo zanimljiv story time. Ja pitao mamu, kao mama, šta se desilo kao sa dekom, kao kako je on izgubio roditelje tako mlad. I Keva mi priča, ali nikad mi ranije to nije pričao, ja nisam znao tu priču, da je moja prava ova ovde, znači ova ovde, Uh, kako je umrla. U stvari je poginula. Ja to nisam znao. Pazite ovo, koliko je kripi priča. Uh, u, jer je to bila neka 1925. ili 26. ne znam nija koja je tačno gojna. I dosta je bilo ono fijakira. Ako znate šta je fijakir, on je kao uh, kočije, konj. I neki konj je podivljao, znači podivljao je konj i fazon nešto se krenuo da se baca, nemam pojma ni ja, i pregazio moju prababu, ja vas ne trolam sad ove legit priča, pregazio je moju prababu koja je bila tu na ulici, a s njom je bio moj deda, pra, pradeda, izvinite, njen muž. Znači, ko, konj je potrčao, pregazio je i moj de, pradeda je probao da je spasio, ono tu pomagao je koliko je mogo, jer pregazio je fjakirfazun, vtf, i uh, deda je došao da proba da i pomogne, nije mogao da i pomogne nikako ono dok je tad ne znam ni hitna kako je išla, ono ne znam ni ja šta se dešavalo, ono dok dođe hitna prođe 70 godina. I fazon videli su da ono nema šanse, nemaju spasa kao GG. Znači ono prababa nema šanse da se izvuče. I onda je zvao mog dedu, znači njegovog sina, moj pradeda zove mog dedu i kaže mu kao ej sine dođi kao da se pozdraviš sa majkom poslednji put kao nema šanse da preživi. Zamisli koja je heavy priča, buraz, vtf, ono, znači, moj deda je video bukvalno njegovu mamu pregaženu i kao došao je da se pozdravi s njom na samrti. Znači, legit priča, na samrti je došao da se pozdravi sa njom. Užas, znači, stvarno užas, baš ono, nisam znao to. Mislim, moj deda je isto pokojni, ali ono, doživio je dosta i kao, jedino mi je krivo što kao klinac uh, uh, uvek mi je pričao da je njegova želja da, me, da, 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 da ga ja odvezam jer je imao na Niškoj banji Uh, u Niškoj banji je imao kuću, to znate već, ono, oduzele mu se noge i ovo, ono, znate priču sad ko živi u Niškoj banji i šta god E, to je sve moj deda digo. I sad, njegova želja uvek bila, kad sam ja bio mali, to se svećam, uvek mi je pričao kao E, moj sine, uh, ti će, uh, moj unuče moje, ti ćeš mene da voziš kolima gore na, u Nišku banju Vozićeš nekog fiću, ovo ono E sad, ja sam imao tipa, ne znam, 16-17 godina kad je on preminuo, nažalost, tako da nisam ni položio Mislim da sam položio tek 20 neke godine i sad mnogo bih iskreno meni je mnogo krivo i veliku želju imam da ga provezem, mnogo bih volio da mogu da ga provezem poršeom, a siguran sam da me gleda sa neba i da je u fuzonu ono šteta što ne možemo se voziti, ali ponosan sam na tebe. I ovaj mislim da bi bilo da ja. Ali uh, ono, deda mi je umro od ja mislim ono samo starosti, bio je jako star, živio je 80 i nešto godina, tako da je proživeo baš dugo i što se tiče kao njegovog života nije bilo nikakvih problema a e, ja sad ovo, pradeda moj znači moj pradeda, njegov otac je uh, radio kao, kako mi je keva rekla da se to kaže, neki čovek što skida skida uh, kožu sa, sa životinja znači on štiva štivač, nešto tako se zove Ali ga ne znam ni ja, iskreno ne mogu da vam kažem zašto stvara ne znam Ali radio je kao tako, znači skida kožu sa životinja e, Deri koža, ne ja što tako, ajde kažemo, znači moji pradjede deri koža I on se otruje od neke životinje, znači životinja neka mu je prenala infekciju I tad u tom momentu, to je bilo par godina posle što je umrla e, moja prababa e, Imao infekciju i nije mogao da se izleči, tako da umire u tom momentu i moj pradeda. I moj deda ostaje sam sa nekih, ja mislim, 16 godina i ono nastavlja da živi baš ono heavy shit, iskreno, ali nastavlja da živi dalje normalno. E sad, Idemo s druge strane. Znači šta se dešava s druge strane? Kod babe, ovo mi isto pričala Keva, baš ona zanimljiva priča. Slušajte sada, Ovo sam morao da vam ispričam. Znači okej. Okay. I kod babe imamo prababu i pradedu. A, prababa mi se zove Mileva i pradeda ja zaboravio sam kako mi se zove pradeda. Sad ću zovem mamu u stvari da je pitam. I evo sad će Keva da vam potvrdi da je da je pregažen, pošto vidim da dosta ljudi ne veruje da je pregažena prababa u Fiakirom. Yes. E, majka, šta radiš? Evo, gledam, jedan divan film po Bačoru. Filmo o mačoru, respekt. E, reci mi, kako se zvao uh, tvoj deka uh, sa, sa bakine strane, sa, tvoje sa strane tvoje mame? Znači, moj pradeda Aha. od Slobodanke. Baka Aha. je bila Mileva, a, a deda? A deda je bio Vlajko. Vlajko, ok, samo Aha. sekund da zapišem. Vlajko, ok. A, a kako se zove uh, ova tvoja baka što je pregazio Fjakir, što je umrla pre nego što se ti rodila? Što je zvala se Draga. Draga, dobro. Aha. I čekaj, a nju su stvarno konji pregazili? Ne, ona je, ona je htela da uđe u fijake, razumeš? Dobro. Zakorapčila je i okliznula se i pala ispod samog fijakera, i, a, ovo, a fijaker je tad su vozili konji. I konj da. se uplošio, znaš. A, I, ona preko... je pala i on se uplošio od, od udarca, da, verovatno i, i... Preko, preko, ovo, preko nje je prešao fijaker. A šta, čekaj, šta kao, preko, preko tela je prešlo, šta? Da, da. Uj, ne znam, isti. A... Užas, užas, dobro, dobro, okej. Okay. A, a kako se zvao deda tvoj sa, sa uh, duškove strane? E, se sećaš, znači, draga je bila baba, a deda? Da. da. Joj, sad ne mogu da se setim. Ne možeš, dobro. Ali seti se. ne ću se. Nema vez, nema vez. Ne ću se setim, reći ću ti. Nema veze, majka, ajde, uživaj, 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 ljubim te. A. Ajde. Ajde. ljubim ja te, Ajde, čao. Koliko se glupo ubila, ubila riba? Glupa ne, glupi, nemoj da mi vređaš prababu, znači nije se ubila, nego je poginula, nije ona kriva, razumeš što je, što je pala pod fjakir, kakav kreten šta pišu u četu, ja ne mogu da verujem, da je ubila. Bolest, bolest, dobro, nema veze.